A? Dobro, ti, tu je malo kišobrana. Dobro se pogodi. Izbaci ga. Ja sam mislio gotovo odmah. Ja sam mislio, ali ne, vratim. Rekli bi joj iskusni komentatori, oba dobra. Još jedna. Još jedna, teškaši su. Ma, Pirgo. Pirgo je... Pirgo je. Jest. Neće. Dobre. Znamo da će kiša prestati.